Došli u još jedno izdanje kvartalnih emptisa na mom kanalu. Neću da vas smaram, ali ću da krenem da pričam o tome šta sam potrošila u protekle 3 meseca. Prva stvar je Black Bar Pearl šampon. Proizvođač je Farmavita. Ovaj šampon je kupljen na sajmu kozmetike koji se održao u oktobru mesecu. Trajao mi je, boga mi, nekih 6 meseci. Ovo je pakovanje od litar, postoje i manja pakovanja, šampon je blag, nije mi iritirao teme, ali mi je stvarno smorio, pošto je trajao mi je 6 meseci. Verovatno ću nekad kupiti neki drugi, pošto postoje i manje pakovanja. Imate moju preporuku za to, stvarno nije loš. Dalje ide Eucerin. Potrošila sam naravno još jednu uljanu kupku i potrošila sam losion za pranje. Ja uljanu kupku obožavam. Ostavit ću vam link, pisala sam o ovim stvarčicama, snimila sam video, ostavit ću vam link eto i do videa i do posta, pa eto možete da se informišete. Mislim, ako ste prvi put na mom kanalu, znate da se kunem u Eucerin. Eucerin je odličan za problematičnu kožu, odnosno osetljivu kožu, tako da ako imate takvu kožu, na pravom ste mestu. Dalje od ovih tuširalica sam potrošila tuširalica. Eucerin gel za intimnu negu i o njemu sam u istom videu, u istom postu pričala, odnosno pisala. Isto imam moju preporuku, obožavam tu stvar. Sledeće što sam potrošila jeste, ja ne znam kako se izgovara ovaj brend. Da li je Bifase, ne znam. Napisat ću gore kako se piše. Ovo je tečni sapun sa mirisom cimeta. Fenomenalan miris ima. Nešto je ređe konzistencije nego ovi drugi tečni sapuni. Jako mi se dopada. Nije mi isušivao nešto posebno kožu. Sad imam onako baš problem sa ovim mojim prstima, ali mislim da je više ovaj moj problem sada zbog stresa, a ne zbog ne ovog, nego sapuna koji koristim na poslu, koji je očajan. Ovi šampončići, ne šampončići, nego ovaj sapun nam se mnogo sviđa. Moj muž isto obožava miris cimeta, mnogo je lep. Bukvalno je da ga pojedete. Naravno, potrošila sam svoju dragu kraljicu micelarnih voda, Biodermu. Isto sam pisala, isto ću ostaviti link, obožavam je, imam moju preporuku. Dalje sam potrošila, ovo je Blue Marine Ana, neko parfimisano, nije mleko, nego losion za telo. To sam potrošila sam voljenu Elizabeth Arden kremu za telo. Ovo je Intensive Moisturizing Body Treatment. Fenomenalno je, spas za suvu kožu i nedavno mi je muž kupio novo pakovanje, tako da ću ime da se mackam. Jao šampon, potrošila sam umeđu vremenu, znači dok sam koristila ovaj veliki šampon i Girovital, ovo je Derma Plus šampon. Ja sam njega dobila negde u proleće 2015. godine i sve nekako mi nije bilo pravo vreme da počnem da ga koristim. On je namenjen osetljivoj koži glave i on ne bi trebalo kao da sadrži ove sulfate, međutim ne sadrži kako se zove SLS, ali sadrži SLS, tako da nije mi ništa posebno bio, tako da ne verujem da ću ga ponovo koristiti, ali eto, potrošila sam ga, probala sam ga, zadovoljila sam svoju znatiželju. Još jedna stvar koju sam potrošila jeste Sephorina tuširalica, Monoi gel za tuširanje i za kupanje. Ima onako prilično egzotičan miris. Ako ste probali ono Monoi Detahiti ulje za telo, ovo je stvarno, ima sličan miris, malo je veštački od tog ulja, jer ulje je prirodno, ali stvarno mi se svidela tuširalica. Još jedna stvar koju sam potrošila, ovo je definitivno još jedan favorit, jeste K-Peeling. K-Peeling, ako imate Instagram, ako ste živite u Srbiji i koristite bilo koju društvenu mrežu, verovatno ste čuli za K-Peeling. Devojka ovo pravi, znači ovo je homemade i handmade proizvod. Kafa plus cimet, peeling za telo, koji je stvarno fenomenalno. Znači dođe vam da ga pojedete, sastojci su, sad ću vam reći, kafa, žuti šećer, cimet, kokosovo ulje. Ovo je, bar u mom slučaju, jedini peeling posle koga ja ne moram da namažem nešto. Znači, kada uradim peeling tela, prosto moja koža zaista bude nežna i onako kao bebeća, ali imam potrebu da namažem šta god posle. Mislim da zbog kokosovog ulja posle ovoga ništa ne mora da se maže i obavezno probajte K-Peeling. Pratite Instagram stranicu, zato što devojka pravi neke kao vikend akcije, ne znam, 2-3 komada za ne znam koje pare. Ja sam, to jest Jelena sa bloga Dressing Case i ja smo kupile 2 komada pa smo to podelile.
Sledeća stvar, još jedan favorit, Aura Take It Off. Ovo je bilo, bože ne micelarna, nego dvofazno ono sredstvo za skidanje šminke sa očiju i usana. Ja sam kupila, znači ovo sam potrošila, kupila sam još jedno. Imate moju preporuku. Jedina mana mu je po meni što se jako brzo troši. Ne znam da li možda izgura mesec, 2, 3. Ne mogu li da se setim sada koliko mi je, u kom momentu sam ga potrošila. Dobila sam ga, ja mislim, za 8. mart, a sad sam skoro kupila u junu, znači, onda ne, grešim, traje skoro 3 meseca. My bad. Još jedna, Eucerin, vidi opet Eucerin. Eucerin dezodoransi, znate da se kunem u ovaj antitranspirant koji pruža 48 sati zaštite. Naravno se tuširam tih 48 sati, ali ostavit ću vam link, ja sam pisala o borbi svojoj protiv znoja i ovaj dezodorans je zaista sjajan. Uzela sam sada oni 24 časa da ga isprobam, pošto je sada leto i vrućine i znojim se i dalje kao mentol. I zadovoljna sam za sada, a i vidjet ću kako će se dalje ponašati. Potrošila sam Glam Glow, pisala sam o ovim maskicama, ovo je maska za predeo oko očiju. Imala sam neku svadbu, nešto. Ova maska je, po meni, ja sam probala zaista mnoge maske za taj predeo, po meni onako ima najveći efekt po svetli. Ja imam ovde, kapci su mi, da kažem, tamniji. Nije sad to neki tamni kolutovi, nego onako crvenkastija koža. I prosto ovo je, dakle ova maska se stavlja ispod, stavlja se na kapak, drži se, ja mislim, 3 minuta i onda se obriše maramicom. I ovo je maska za predeo oko očiju koja po mom mišljenju daje najbolji efekt, znači bukvalno meni osveži, posvetli to područje. Šta ima, ne znam, ne izaziva mi iritacije, to mi je jedino bitno, odlično je. Još jedna maska koju sam potrošila jeste Sephorina, ovo je Avocado Face, znači maska za lice sa avokadom, ja sam čak nju sačuvala. Sad, postoji jedan problem kod ovih maske, ovo su one kao sheet maske, Čolić, kako se zove oni doktori, oni to isto prave kod nas i meni je ovo tako gadno, znači, fuj. Maska, mislim, koža lice je posle ovoga fenomenalna. Ja sad ovo naravno neću stavljati, to jel te stavite na lice i držite tipa 15-20 minuta i posle utrljate, ona još uvek ima, još mogla bi da namuže u ruke, ona još uvek je vlažna i mogla bi opet da se koristi. Sam htjela da kažem, maska je odlična, ali ja lično ne volim ovaj tip maske, tako da, eto, to je moje mišljenje, moje skromno mišljenje o njoj. Dalje sam potrošila, ja u stvari nisam sigurna da li sam možda ne, nisam pisala na blogu All Naturals kremici za lice, spominjala sam je u, šta ovo beše, to su bili godišnji favoriti. Dakle, prirodna kozmetika je u pitanju koja odlično, mislim, ova krema odlično hidrira kožu. Meni je zaista bila sjajna, koristila sam je tokom jeseni i zime i skoro sam je potrošila do kraja. Isto imate preporuku moju za ovu kremicu. Ostavit ću vam link do sajta, odnosno gde možete da je poručite, zato što mislim da ih nema ovako u slobodnoj prodaji. Potrošila sam 2 ova skidača laka za nokte. Jedan je ovaj Ebelinov na onu pumpicu. Ne znam koliko puta sam ga spominjala na blogu, nervira me mnogo što mi isušuje zanoktice, ali je dobar. I naravno kupljen jer je bio fazom 90 dinara. Drugi je Steven Still Pop Art, ovo je klasičan skidač laka za nokte. Ja sam kupila sva 3, znači i oni plavi i oni roze, da ih isprobam. I ajde da kažemo da mi je ovaj omiljen, pošto sam ga najviše koristila, pa sam ga prvog potrošila, tako da proglašavam ga za favorita. Evo, ovom prilikom, ekskluzivno. I naravno imate moju preporuku da kupite koju god boja vam se sviđa, stvarno su odlični i efikasni. I od dekorative, jedina stvar koju sam potrošila jeste Art Deco, ovo je Perfect Tan Concealer. Ovo je dakle korektor koji je na odvrtanje i ima ovu četkicu, ja strašno volim. Imala sam čak i Sephorin jedan koji ima ovu četkicu. Jedina mana kod njih je što se, zaista mislim da se prebrzo potroše, inače su sjajni, lepo pokrivaju, osveže ten. Ja zadovoljna. Još jedna stvarčica koju sam potrošila, ovo sam dobila, ovo je Elizabeth Arden, neki parfemčić koji nemam pojma kako se zove, ako budem saznala napisat ću tu negde.
Ja sam njega sipala u oni Sephorin, u onu bočicu što je za kao parfeme. I evo, potrošila sam ga, stvarno onako divan. Kad god sam ga stavila, ljudi su me pitali koji je to parfem, a ja onako ponosno, ne može da se kupi kod nas. Ne umem da objasnim. Ne umem da objasnim na šta miriše, zaista dopada mi se kako miriše. Naći ću na netu kako se zove, napisat ću tu negde. Stvarno je onako neobičan i lep i dopada mi se kako mi stoji i ne znam da li ću ga kupiti ponovo, pošto nešto u nekoj sam fazi da ne volim da ponavljam parfeme. To je to što se tiče mojih stvarčica. Ja bih kao i uvek želela da pomenem par stvarčica koje su moje ćerkice potrošile. Jedno je ova Signal pastica za zube, naravno u kantu idu i njihove četkice. Ove su konkretno DM-ove, one Dontodent, što možete da kupite 2 komada za, ne znam, 200-300 dinara. Pasta je bila okej, koristimo sada neke bolje, neke koje njih dve više vole. Isto važi i za četkice za zube. Ostavit ću vam link, naravno, da se edukujete zašto je bitno deci da se peru zubi od 0 meseci. Neću više da ponavljam. I imamo 2 favorita. Jedan je Schauma Baby šampon. U planu je posto baby proizvodima koji smo koristili u proteklih godinu dana, zato što sam primijetila da zaista dugo nisam pisala o tim baby proizvodima, a gomilu stvari smo isprobali. Ovaj šampončić, sigurno sam ga spominjala i u videima, čini mi se i u tako MTC, ne znam, njivim postovima. Zaista bih ga preporučila svim mamama koji imaju devojčice sa dugom kosom. Znači, ovo je 2 u 1, šampon i balzam, ne sadrži sulfate, parabene itd. Tako da neće deci opteretiti kosu i kožu glave. I još jedna stvar koja me je oborila sa nogu jeste Sophie La Girafe. Ovo je Hair and Body Wash, znači gel za pranje i šampon. Međutim, kažem, moje devojčice nemaju onu baby kosu, tako da koriste ovo. Ovo je proizvod koji ja ne umem da opišem na što miriše. On meni miriše na bebe. Ima toliko blag miris, ne peni, onako malo je gelasti, onako providne, gelaste, žućkaste strukture, konzistencije, whatever. Uglavnom, mnogo mi se dopada. Bila sam skeptična, obzirom da Sophie La Girafe je brand koji možete kupiti isključivo online. Znači, ne možete sada da uđete negde pa da uzmete kesicu, da isprobate. Cenu ne znam, mi smo ovo dobili od Purity Boxa. Ali ja ga obožavam i moje ćerke ga obožavaju. I ja sam se pozvala, mama, daj mi žiraficu, ja da se je kupam sama, onda se one kao tu nešto peru, prave kao balončiće. S tim da, ne znam da li sam rekla, ovo ne peni. Odnosno, ne peni puno. Tako da znate da stvari koje pene sadrže sulfate i sušuju kožu. Ako ne znate, evo, edukovala sam vas. I sada vidim da sam bacila, to jest da nisam videla malo preko dekorative, duo lepak za trepavice, pošto je postao ko žvaka. I eto, to je to. Nadam se da ste uživali. Rekla sam vam koje proizvode sam potrošila i koje bih kupila ponovo. Ovo je definitivno nešto, zaboravila sam da mi je ovde, nešto definitivno što bismo ponovo koristili. Tako da, eto, to je to. Ja bih voljela da kliknete like, još više bih voljela da kliknete subscribe. Kada vi ovo budete gledali, ja ću verovatno negde da se brčkam i da uživam. I izvinite ako vam pravim zazubice, ako ste na odmoru, nadam se da uživate. I do sledećeg videa. Vidimo se. Ćao!